Zdravo dragi moji, ovo je predlog jednog brzog i veoma ukusnog obroka. Sipajte 3 litre hladne vode pa je odnesite da proključe. Ovdje sam spremila oko 400 g širokih rezanaca, vi možete upotrebiti i neku drugu pastu po vašem izboru. Sada ću iseckati jedan praziluk, ukoliko ga nemate možete upotrebiti jednu srednju glavicu crnog luka. Ja ću kao što vidite da veoma sitno isečem ovaj praziluk, s obzirom da spremamo pastu, ne volim da luk dominira, ali svakako će doprinijeti svojim ukusom, tako da ću iseckati ovako što sitnije moguće i ovako ga spremiti. Uzimam jedan tiganj, stavit ću najpre ovaj luk, a potom ću da pospem sa vrlo malo maslinovog ulja, možete upotrebiti i biljno. Sada ću posoliti po svom ukusu, promešati i odneti da se ovaj luk blago prodinsta. Za to vrijeme voda je proključala, pa ćemo da dodamo testeninu u vodu i sipat ću jednu malu kašičicu soli unutra, sve promešati i kuvati al dente. Dinstajte ovako praziluk, a zatim spremite 200 g sveže slanine, koju ću najpre ovako da izvadim, odnosno da sklonim ovaj deo sa kožicom, pošto to ne volim, to ću da odvojim, a zatim da iseckam svežu slaninu na veoma sitne kocke i ovo je dosta jeftin obrok, a veoma zasitan i može biti za, pa mogu reći za 3 osobe slobodno. Iseckala sam slaninu ovako na što sitnije kockice i dok sam to uradila, pasta je već gotova nakon 10 minuta kako i piše na pakovanju. Možete sipati malo ulja kada procedite kako se ne bi zalepila. Kada se luk blago zacaklasti, dodajte ovu svežu slaninu koju ste iseckali na sitno, pa je blago prodinstajte. Vatra može da bude i dosta jaka. Slanina se dinsta nekakvih 10 minuta, ona će brzo da porumeni. Sada ću dodati 200 g sitnog kravljeg sira koji uvek kupujem na merenje i sve ću da prelijem sa 180 g jogurta. Imam ovaj kupovni jogurt u čašici. Sve promešajte, možete pobiberiti po ukusu, probajte da li je dovoljno slano, ako nije dodajte još soli ili nekog začina. Sada ćemo preko da dodamo pastu, možete isključiti vašu ringlu i ručak je gotov. Ovaj ručak spremila sam za manje od 30 minuta, a veoma je izdašan i ukusan, tako da se nadam da će vam se ovaj predlog obroka dopasti. Jedan zasitan, brz i veoma ukusan obrok, može biti slobodno i ručak. Servirat ću ručak, a za salatu imam rendani kupus, rendanu šargarepu i malo crvene paprike. Sipat ću odgore malo suvog peršuna, možete i svežak i naš ručak je spreman. Pasta mi odlično uvek ide uz neku salatu da upotpuni ukus. Nadam se da vam se ovaj predlog obroka dopao i da će vam poslužiti kada ne znate šta da spremite. Hvala vam mnogo što ste pogledali video, javite mi vaše utiske u komentaru i ljubim vas sve puno.